A se kriješ! Izlazi! Jo, pre svega, društvene, ja se ne krijem, nego vršim bezbedonosnu proveru. A drugo, izađi napolje, kucaj na vrata, pa kad čuješ slobodno, ti dođi ovamo. Jeli. Šta je ovo? Ko je? Što si mi odbio 20 dinara od toplog obroka? Za prase. Ko je prase? Za lepo prase od 20 kila koja sam ja platio, a ti odno kući i pojao za svetog Panteliju. Sve ti piše ovde, Duškane. Ako si nepismen, ja ću da ti na tenane objasnim na uvce. 20 kile po 8 dinara je 160 dinara podeljeno u 12 jednakih mesečnih rata, plus zakonska kamata je 20 dinara mesečno. I umjesto što se držiš za taj pendrek sirovino, bolje uzmi olovku pa sam izračunaj, jer ja se tvog pendreka ne bojim. Na te tvoje lepljive prste, prvo pendrek, pa onda plajvac. Ja ću ja tebi da pokažem računicu. Pošto računaš kamate, lopužo jedna, onda je cena po kilogramu 4, a ne 8 dinara. I kamata teče po onoj ceni na ovamo, a ne po sadašnjoj pa unazad. Slušaj ovamo, da te ja naučim nešto. 20 kila po 4 dinara je 80 dinara. Ti meni duguješ za platu 320 dinara. Nemoj da mi skakućeš ovde. Znači, ti meni dođeš 240 dinara i 20 dinara što si mi ukrao od toplog obroka. To je tvoja obaveza. Iako ti meni sutra ovde ne izbrojiš 260 dinara, ima da sisaš te tvoje prstiće do lakata.